Dakle, sada najavimo neka dešavanja koja će se desiti u Mistiku. Pa desit će se svašta u Mistiku. Ovaj mjesec smo se onako baš potrudili da imamo bogat program. E sad, ono što je bitno, obično studenti malo kritikuju, kao nikad se ne posvetimo njima, nemamo nikakve popuste za piće. Tako da smo, s obzirom da je kraj ispitnog roka, organizovali jedan parti koji će biti u petak. Znači, gde će biti pozvani studenti, nazvat ćemo ga alkoholom protiv ispitnog roka, gde će biti naravno popusti, kokteli, znači sve to vezano za studenta, one će imati popusti, igračice, hostese, promocije raznih pića koje sad ne mogu da najavim, još nismo utanačili šta ćemo tačno da imamo. A posle toga u subotu imamo gostovanje Jovana Perišića, gde imamo već jako veliku potražnju za karte i sve, još nismo stigli ni plakate da ištampamo, već su ljudi onako, što se tiče njega, raspituju koliko su karte, da li ima mesta, tako da će to sigurno biti propraćeno jako dobro. E sad, ono što je sledeće jako bitno, Bane, sad i pored mene, znači mi smo ovako počeli da sarađujemo, nas dvoje vezano za jedan fashion party koji će se nazvati Mystic Fashion Party, koji će se održati u petak 19. februara. Pa će vam sada Branislav ispričati nešto vezano za to onako malo bliže, pošto ja... Pa eto, što se tiče toga, mala potražnja za malim stvarima u Novom Sadu, to je neki kvalitetni fashion show koji mora da se održi u kvalitetnom lokalu kao što je Mystic. Eto, neka preduslov za održavanje takvog nekog projekta jeste ta veličina koju klub Mystic ima. Što smo, Lana i ja, prije možda sat vremena pred snimanje same emisije dogovorili, jeste da smo namjeravali da uradimo nešto što Novi Sad do sada nije imao, to je jedan glamurozni deo, odnosno glamuroznu modnu reviju sa svim pratećim efektima, koja je naravno odlika svih tih većih gradova koji rade. Recimo, ja sam radio u Beogradu pre nekih možda godinu dana u Stefan Braun, jedan jako veliki projekat koji naravno ne liči na ovo, jer za posebnu Lanu posebne prilike. Mi smo za taj 19. animirali jako puno VIP zvanica, jako puno modnih kreatora i frizera koji će da iznesu taj čitav projekat kako naravno i treba da se iznese. Kako smo mi zamislili? Naravno. To bi trebalo da bude 19. oko neki 21 sat bi već počeo sav taj program, a nakon toga negde oko 12 časova bi trebalo da bude i taj neki after party sa DJ-evima, gog igračicama, plesnim izvođenjima. Mnogo modnih kreatora iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine i nadam se Hrvatske kao gosti. I o svim detaljima, naravno, naknadno dok se dogovorimo. Znači, samo biti modna revija ili će se tražiti najlepša devojka? Za sada ne. Dakle, idemo samo ka prezentovanju modnih kreatora i ka tom nekom glamuroznijem delu, jer opet jako puno je tih izbora lepote po Srbiji, tako da nećemo baš da budemo stereotipi. Da li će to biti neafirmisani kreatori ili neki već znači? Ne, poznati modni kreatori, možda i neki neafirmisani, zašto da ne dati i šancu mladim modnim kreatorima koji nisu baš nešto posebno prezentovani u medijima, koji, iskreno rečeno, i bolje rade od mnogo navikanih modnih kreatora kojima se raspadaju haljine u toku revije, znači... Ovo govorim iz iskustva. Nisam nosio haljine, ali sam gledao kako se raspadio. Treba da postoji neki standard, odnosno cilj svega toga, dakle da se ljudi ne umore od pretjeranog izlaska devojaka i ono kao kružiš i gledaš nešto, već si ih video, jer ne možeš da nađeš 100 devojaka koji će da prođu kao eno je, različito je od ostalih. Ali mi smo predvideli da 45 minuta maksimalno držimo pažnju, jer se tako inače i radi publike sa modnom revijom. S tim što, naravno, već sam ti rekao, bit će drugačije od ostalih, jer sam ja inače i koreograf. Dakle, neće biti standardni izlasci, znači oni sad tu nešto šetaju i tako dalje. Dakle, sve će da bude u nekom duhu plesa i u nekom tematskoj organizaciji svega toga, jer mora se držati pažnja. Samim tim što smo eto sad ubacili te studentske žurke, koje su u principu uvek opuštene, i poklanjanje tih koktela i pića i vaučera i svega, tako da evo ja se iskreno nadam da ćemo to da razbijemo. Sad nam je bio u gostima B3. Jako smo se bojali kako će to da prođe, s obzirom da neko voli 90-te, neko ne, i on je već zvezda koja je u skorije vreme i nije se nešto pojavljivao, međutim, stvarno je bilo jako, jako dobro. I baš mi je drago što su bili baš studenti. Dosta je bilo mladih i bilo je stvarno jako, jako dobar provod.
Tako da u principu to je to. Pošto se ovaj misli emetuje u Srbiji, pa kažemo svim onim zainteresovanima koji bi da dođu u Mistik, gde se Mistik nalazi? Bulevar Oslobođenja 30B. Znači to je odmah što kažemo pored Lutrije Vojvodine. Znači to je tako, zato što svi znaju gde je Lutrije Vojvodine. Mislim, na bulevaru ne možete da ga promašite samim tim što mi imamo i taj logo koji je onako prepoznatljiv. Više, ja mislim, nema potrebno da se piše Mistik pored loga. Svi znaju da je to Mistik. Tako da, eto, sad imamo 28. gostovanje Ljube Aličića, koji je, ja ne znam da li je bio skoro u Novom Sadu, ne znam. Nije, poslije put imao koncert u Novom Sadu. Znači, stvarno ne znam da je negde gostovao, čovek se onako odazvao, stvarno želi da dođe u Novi Sad, ja se iskreno nadam da će... 13.2. Jovan Perišić. Jeste, 13.2. Jovan Perišić, on je 27. za 20. još nemamo ništa potvrđeno, eto, iznenadit ćemo.